Dobrodošli u moju kuhinju. Danas ću praviti kiflice prilivene sirupom. Za mesić ću dve vrste testa. Treba mi brašno, mleko, kvasac, šećer, so, ulje, dva jaja i vanilje šećer. A za drugo isto to, samo što umjesto vanilje šećera ići će kakao. Biće dve vrste, bit će jedna žuta kora i bit će tamna kora od kakao. Sada ću uzeti kvasac i mleko i šećer ću da pomešam da mi kvasac malo naraste, pa ću onda da umutim, odnosno umesim jedno i posle ću drugo koje ću ostaviti da naraste. Sada ću staviti i drugi kvasac da mi naraste dok mesim ono prvo testo. Staviti kvasac, šećer, malo mleka. Ću uzeti jaja. U jaje ću dodati so, da ću sve izmešam. Sada ću ovaj kvasac prosejati brašno. Dodat ću vanilin šećer, smes od jaja, ulja i soli. I dodavat ću polako mleko da bi mogla da zamesim testo. Dodat ću još malo brašna. Sada ću ovo testo ostaviti po strani, odnosno morat će da odmara. I zamesit ću drugo testo koje ću staviti kakao. Sada ću mesim drugo testo. Isto ću da uradim, razbit ću. Dodat ću so i ulje. Da ću sedne viljučko malo izmišljam i u ovaj kvasac ću staviti brašno. Isto tako ću ga prosejati, ovdje ima malo manje nego u onom prethodnom zbog kakao. I kakao ću isto tako ga prosejala sam i kakao i brašno i sada ću dodavati ostale sastojke, mlijeko, jaja.
lakšice će biti na dasci, malo da ga premesim. I sada ću ove dve vrste testa napraviti 8 loptica od jednog i 8 od drugog testa i ostavit ću da se odmara i kasnije ću da ih rastanjem i da ih formiram u kiflice. Evo sada ću ova testa da sečem na 8 delova. Upravit ću male loptice koje ću ostaviti da narastu. Formirat ću male loptice. Prekriću ove žute i sada ću isto to da uradim sa ovim brown testom. I ovo su prekriti i dok se test odmara, za to vreme ću skuvati sirup od vode, šećera i limunovog soka u koje ću stavljati pečene kiflice. Evo, skuvat ću sirup. Za sirup mi je potrebna jedna šolja vode i dve šolje šećera. To ću staviti da se kuva. I na kraju ću dodati sok od limuna. Jedan limun za miselila i dodat ću. I u ovaj sirup ću pečene kiflice da stavljam. Evo sada ću sipati sok od jednog limuna. Sirup je gotov. Evo testo je naraslo. I sada ću praviti kiflice. Ću ga rukama malo rastanjiti. Isto tako jednu brown lopticu. Preklopit ću preko ove žute kore i sada ću sve zajedno malo rastanjem, odnosno da ih spojim. Svaku ovu lopticu, odnosno testo, ću sada da sečem na 8 delova i dobit ćemo 64 kiflice. I sada ću da umotam u kiflice. Kiflice ću staviti u tepsiju u kojoj sam stavila papir. Evo, kiflice su gotove i sada ću da ih pečem jedno 12 do 15 minuta u zagrejanoj revni da porumene. Evo, kiflice su pečene i sada ću ove brele kifle staviti u sirup. I
i ovako kiflice treba ostaviti malo da se prosuše i onda se mogu jesti. Kiflice u sirupu su gotove, mogu da se služe kad se malo prosuše, prijatno.